svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraftova gamesa na Badlandu danas. Irao na ovaj nekoj mapi s ovim velikim drvetom i prije svega želim se zahvaliti Milošku ili Miloške što mi naprave intro, stvarno ne znam kako da izgovorim to Miloške. Da, zoveš se Miloške, ali da, nije bitno sad. Želim, glavno je samo da nice, ovaj lik je imao stvari puno. Imao je puno stvari. Imao je puno stvari, tako da ja bježim. Zašto me nisu dalje uključeni? Ok, znači stvarno puno hvala za Miloška, prebalatamo se na njegov kanal. Znači lik se, ne da se trudi, nego stvarno lik se trudi, ali ima malo subova. Tako da, lupite taj subscribe i zapratite ga, jer stvarno, ja lika pratim, a imam koliko, imam preko 1100 subscribera. A ja njega pratim, on ima dečko nema ni 400 suba. I stvarno, ono, nice, stvarno mi se sviđa lik. Tako da, velika podrška od mene, samo nastavi tako i uspjećeš. Subscriberi će doći s vremenom, kao i moji šta su došli. Tako da, ono, ok, bacimo se mi sad na glavnu temu u ovom klipu, to je da... Ljudi, za možda mjesec dana, to jest, ne baš za mjesec, ali... Am tako reći mjesec. Ću najvjerojatnije da se kupim sa svojim novcima koje trenutno skupljam, znači... Kupio sam negdje oko, šta znam, ja mislim da je oko 200 kuna. 220, 230, nemam pojma točno. Morat ću da prebrojim točno kasnije. Skupljam za jednu grafičku, koja košta 515 kuna. Znači, grafička stvarno nije skupa, a stvarno je brutalna. Znači, moći ćemo igrati GTA 5, snimat ćemo GTA 5. Ako ne na medium u 60 fps, onda na medium u 30 fps, sigurno, bez problema. A u osnovno šta će ti u GTA 5 više od 60 fps, to je ono... Biti više od 30, ni više ni manje. 30 fps u GTA 5, to je super imat. Barem po meni. Tako da moći ćemo igrati puno novih igrica, znači moći ćemo da upalimo dosta dobrih igrica i sve. Tako da, za tu grafičku koju trebam, fali mi još 300 kuna, što je, ajmo reći, malo. Ali, ja nisam onaj tip čovjeka koji će reći svom ocu, rekao tata, ajme kupi, molim te, grafičku, treba mi stvarno, ja živim od tog da mi ti kupiš tu grafičku, ili tako te stvari. Znači, ti lik, tako neki likovi rade, ali ja to ne radim, ja znači, meni tata da 50 kuna za cijeli tjedan. Da... Idem si, da ono kad idem u školu da skupim za hranu i to sve. Ja nije da, ja samo stavim sa strane tih 50 kuna, ja ne jedem cijeli tjedan. Tako da, je za to baš nije ono okej, treba jest to sve, ali... Ako sam si rekao da ću si kupiti tu grafičku, baš zbog ovog... Ok, ovaj lik će me sad sjebu dosta. Ok, ajmo otvoriti ovu supply chest, samo da mi neko ne dođe. Otvorimo ovu. Hop, full iron smo. Nice. Trebam ovo. Iron sword je ovaj lik imao. Ok, nice, full smo. Znači, ta grafička je stvarno dobra. Inače, kog zanima, grafička je Powered Color, AMD Radeon, GDDR3, 2 GB, R7 1040 serije. Znači, dosta brutalna grafička. Moći ćemo snimati Minecraft preživljavanje, na primjer, sa shaderima. Znači, ja Minecraft preživljavanje želim
snima sa shaderima, tako da preživljavanje neću započinjati sve do dok ne budem mogao sa shaderima da igram i da snimam. To jest mogu igrati u 40 fps, ali šta će ti, znači ja ne želim, ja više video napraviti na kanalu da je u 30 fps osim streama. Stream, ovaj zbog grafičke mogu jednog 30, ali šta će ti više. Toliko je dovoljno ti 30 fps na stream, uglavnom da se vidi normalno i sve. Okej, ovako ćemo napraviti, nice. Imam 2 kila već, nice. Imao 7 strela, možda ovo ima kakav crafting table ili nešto za craftat, pošto stvarno mi treba. To jest ne da mi treba, fali mi taj crafting ovdje. Nice. Druga tema koju sam htio pričat je... Sve plika. Ovaj lik je lagao, ja sam se toliko prepao ljudi da će me lik ubiti. Ne znam zašto. Lijep ga, ja sam se prepao. I uzet ćemo ovako da napravim još jedan FNS, da imam za svaki slučaj. Prosto FNS je uvijek dobro imat i tako ono. Ok, full iron smo, iron sword, što je stvarno brutalno. Ostalo se još dosta, ovo će možda čak biti malo duže epizoda. Ali dobro, barem ćemo se ispričati, što ne, ne. Što da, da se kaže, ali dobro. Odlučio sam ovako sam da snimim epizod bez Twixija. Planirio sam s Twixijem, ali onda ne mogu reći ono što sam planirao i to sve. Pošto s Twixijem bi možda sad počeo snimati onako neke mini igre, ali da se ono baš sprdamo da se ubijamo u epizodama. Tako da ću to možda i pitat kad ga napravimo. Ali dobro. Šta sam ja htio još pričati u epizodi? Dobro pitanje, Vici, dobro pitanje. Dosta vas, aha, da. Dosta vas je rekao kao da sam je dosta smoren u epizodama. To sam govorio, ja mislim, u prošloj epizodi. Da, ljudi, ja nekad izgubim motivaciju i ne znam šta da pričam u epizodu. Što je, izgubim motivaciju, ja sam apsolutno odmah gotov. I ovaj lik će mi sad. Ovaj lik će me sad na nešto nauči. A zašto ti laguješ, ja ne znam. Lik laguje. Tu. Lik ima 3. Nice! Juh! 5 killova ima, možda tu napravit ću streak ponovno. Inače da, ako ga zanima rank, na ovom serveru sam koji sam rank, ono da, gold jedinca sam na ovom Survival Gamesu. Jo, već sam mislio da će biti no hit, ali skoro, znači ljudi, skoro no hit je ovo bio. Uzmem FNS, ja drugo mogu sve zapaliti. I ovdje mi je FNS. Dobra, nije mi briga za njegove stvari. Vam se samo mi negdje uštekat. Nas ne ubije. Da, dosta vas je govorilo to da sam ja smoren u epizodama, ali slušajte me. Treba i neko biti na ovom svijetu smoren. Tako da, ono, bitch please. Šalim se, naravno, ja znači izgubim motivaciju i automatski ja sam, nisam sposoban snimiti epizodu. I moram napraviti pauzu nakon toga, nekih dan, dva da mi se vrati ta motivacija, da mogu kasnije nešto i snimiti, tako to. Tako da, ono. Prva, druga, treća, peta, konobar. Da ljudi, to je to.
Ovo je naš, vidim, imamo dva gepla, tako da je ovo naše. Mora biti naše, Paola, ti bi u ta stis neka opasna. Stis neka opasna. Dok se oni dva kolju tamo. Gol trojka je ovaj lik bio. Kad si vidio particles od gepla odmah. A šta mene je target, šta si glup? Ma da, to je to, to je to, likuj se. I ovaj lik bi sad mogao pobijediti. Da, to je njegov win. Ok, ljudi, nema veze, imamo 8 kilova, ovo je bio zapravo naša runda, eto vidite da sam ja gold jedinca. Tako da, ja mislim da je komentar bio solidan. Objasnio sam to za grafičko i to sve i... Šta ja znam. Ne znam, uglavnom toliko motivacije, to sam ispričao u prošlom klipu, ne želim više to govoriti. Posjetite još jednom kanal, kažem, od Miloške. I ne znam, recite mi ako želite da vidite neke mini igre sprdanje i to s Twixi, napišite u komentar. I ajmo za ovaj epizod preko 50 lajkova ponovno jer mi to možemo. Nije mi baš mi je teško palo kad nisam mogao dobiti onih 100 lajkova koje sam tražio na Skype PvP klipu. Tako da, ne znam, možda pređem čak na tom klipu, još uvijek se ne znam. Pošto ono prošlo je tek jedan dan, a imam 80 lajkova na tom klipu, a tražio sam 100, tako da malo mi je krivo što nisam prešao 100. Ali dobro, nema veze, idemo dalje, borimo se dalje i hvala vam još jednom na 1100 subscribera i ništa, idemo dalje, borimo se s tim subovima i sve. Kad kupim novu grafičku, let's go. To je to, ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi i pozdrav.